Pa dobro si im rekao. Da vozi Ando, šta? Pa eto, kaže, brata, vozi Ando, gdje je klasu, šta vas briga? Čeče. Pizma. Pa ne mogu tebe eteri, bruda, ništa. Mogu još samo, ne smije on tebe ništa je rad. Ne smije on tebe, pa ja sam njega pustio da, ali oni bježe, vidiš, oni pobjeguši sad pa sad. Dragana, hvala Dragana. Pa jesam pravo. A ja nikad nikog nisam pitao što ne ideš u firmu. Pa pogledajte ko Seška Hamdinu priču i sve će vam biti jasno. Ne, mama je sad, kaže, doći si plako, sad ideš... Pardon. Sad ideš, kaže, jedeš, pa šta trebam sad ja, ako sam plakao, sad trebam svoju djecu i ženu da ne izvedem niđe da jedemo, ni da pijemo. Pa jebi ga, pa zaslužila su moja djeca da malo vide bolje to život. Sad trebam se ja zabiti u kuću radi naroda, da ja sjedim u kući, da ne pijem, da ne jedem. Nemoj tako. Ti se pojedeš što ti ljudi neće dati i vjeruj. Pa brate, mene ljudi uplaćivaju, bolam što si smiješan. Pa nemojte biti smiješni, porešće ljudi, buci. Eto, vi ćete da će izbaciti video, polako. Čekaj dok saberim, trebam još para. Pa ne mogu ja sad praviti video, nisam sabrao pare, polako. Kad saberem ja pare, onda ću napraviti video. Onda ću napraviti video, evo ljudi, taj donator je poslao toliko, taj donator toliko, taj to. Pa što sad? Ja ću ljude sve pročitati koji Marku. Ima neko uplati na PayPal 5 maraka, 5 eura, šta hoš? Dosta, hvala mu. Bucko, Piran, gdje malo pojačaj, brate, tanko lajiš. Tanko, brate, tanko. Pa ja. Samo naprijed, nek dušman puknu. Tako, čekaj da prihvaćim i ovaj komentar, bruda moj. Evo vam dušmane, evo ovako malo, gledajte ovaj komentar ovdje, pa otrezajte ušima ovako. A ja, pa nemojte biti rigoruzni. A ja, čitajte ovaj gor komentar što je prihvaćen. A gdje je malo još ovo? Pa ja, pa gdje malo pojačaj. Tu je lagano lice. Neka oni pišu, Bosanka, hvala. Tu. Ja sam ih pustio, ja neću nikog više blokirati, ja sam ih pustio da oni laju. Nek laju. Ide Hamdo životom. Pavko, pojačaj, brate, tanko ti to mene. Ja ću mu plati jebe šeitere, evo kaže brat, ja ću mu plati jebe šeitere, evo i njega ćemo prihvaćati, evo gledajte, vi kakvu Hamdo ima publiku. Eto, šta sad? Eto, vam krivo, čovjek će plaći, šta sad? Šta sad? Ajde, ejter, šta ćete sad? Evo čovjek ću plaći, evo i Bosanka gifta, moj fliper brat došao bacio 50 eura, šta? Selam i Sanđak Alekmus, evo i Bosanka, vidit će Hamdo mišići, evo i naprijed, evo još jedan, evo. Joj, ona meni kad god vidi opet, ja sve dobija mišiće, a sve veći i veći mišiće dobija, gledaj. To, gledaj. To, gledaj, vidi koliko mišića, joj, hoće se sad nabildat, gledaj. Evo nas. Nemoj više Bosanka, ne mogu više rukama. Dobro večer, kako ste? Dobro večer, dobro. Tako je, jes brate. Ovo je čovjek u pravu. Joj, Bosanka ubija Allaham. Gledaj. Veseli se kad je tuđo, čuda čovjek napisao, reće da ne seći, tako je. Joj, Bosanka, vidi. Pa joj, šta bo, pa ja ću se nabildat, to ću matri. Ja ću se nabildat s Bosankom, alo. Svidio? Pa ona je dosta poslala, svidio? Čitajte komentar prihvaćeni. Šta brat kaže, ovo je živa istina. Treba se oženiti još jednom. Subhanallah, ja imam jednu ženu, ne bi je dao, nema ti para. Jednom sam se oženio za čitav život. Hvala bruda moj. Kome je malo... Jedna žena ih se ženi, nemoj ti meni vika žen se tamo vam. Meni dosta, alhamdulillah. Imam 5 djece zlatne.
djeca Petera, zlatne djece, svi će sad u školu ako Bog da. Eto, šta mi, ja sam najbogatiji čovjek na dunjaluku. Pa ja kad vidim svojih Petera djece, pa ja sam najsretniji, ja sam najbogatiji. Allah, najbogatiji sam čovjek na dunjaluku, kad vidim svojih Petera djece, pravi, zdravi, mašala. Znači, ne treba mene ništa, braćo moja. Pa ja sam vidi moji čeri, vidi moji sinova, rodio i babo. Nek su živa, tako je, Daniel, hvala. Svačija nek su živa, zdrava. Pa ja sam najbogatiji, pa ja imam 5 djece, pa ja sam najbogatiji čovjek na dunjaluku. Vjerujte mi. Najbogatiji sam, pa ne treba mi pare, pa ne treba mi zlata, ne treba bogatstvo. Ja sam bogat kad svoju djecu vidim da se oni rastu, zdravi. Boga mi. Pa ja sam najbogatiji, šta je za krivo? Pa vi imate, niste se ne oženili pojedini. Pa ja sam oženio u 19. godini, vidi ja sam bio mlad. Ali neka je, saženite se dok ste mladi. Sad imam sina, evo s 15-16 godina. Za 2-3 godine ženit će se ako bude, išalami. Pa ja, evo čerka ima 15 godina. Za 5-6 godina sve će se poudat. Ham da ga izudina, ostaće sami. Onda ćemo valjda i nama malo da me zdravlje posluži. Kad se djeca poudaju, požene, onda ćemo mi malo krenuti po svijetu. Iako smo nosili samo drva, ali hoću da i ja malo idem po svijetu. Da malo obiđemo svijet. Pošto ja nisam nigdje dalje otišao od primjer radi Sarajevo. Jednom ošao u Francusku. Hoću da odem u Francusku da se odmorim psihički, u Njemačku, u Ameriku da odem sukur. Pa ja, a na prvom su mi redu djeca. Eto, na prvom su mi djeca da izvedemo djecu na salamet, onda mi idemo svoji. Onda Hamdo ide, dotad ćemo vada sve ako bude stabilizovat i riješit ćemo sve. Ko će da ti plati? Pa imam ja platu, brate, ja je zarađivam. Na YouTube ne zarađivaš ti, šta te muči? A ja, pa ne znam, možda tebe muči što ja imam dobru platu, pa otvori ti YouTube, nek imaš i ti platu. Pa ja, što tebe nemoj da ti bude krivo. Može, Larzi. Otkud tebi, otkud YouTube, pa znate da se YouTube plaća, alhamdulillah, pa nemoj biti rigoroza. A ti ćeš rediti samo u njih. A ja.